Dobroveče, gost emisije Televizije Kragujevac je Aleksandar Vučić, predsednik vlade Republike Srbije i predsednik Srpske napredne stranke. Gospodine Vučiću, izbori su tu na pragu, kampanja pri kraju, kakva je poruka biračima? Ja sam zadovoljan činjenicom da smo možda jedini vodili potpuno čistu kampanju, čistu da čistija ne može da bude. Nije bilo onih prljavih spotova kao u 2012. godini protiv Tome Nikolića. Nije bilo nikada manje incidenata, iako ih je bilo, kao što ih je bilo u Kragujevcu, bilo je zato što su neki kriminalci napadali dobre i poštene ljude, uglavnom na našim štandovima, ali mi nismo plakali i kukali kao što to rade neki drugi. A ono što su zvanični podaci, to je da smo imali u celoj kampanji 50 dana da smo imali manje incidenata, dvostruko manje incidenata nego u jednom danu na lokalnim izborima u Voždovcu 2011. Niko nije povređen, ni lakše, ni teže. To je velika i dobra novost za Srbiju. Zato je važno da ljudi izađu na izbore. Važno je da ljudi izađu u Kragujevcu, jer se u Kragujevcu bira jedna od najvažnijih lokalnih skupština, lokalna samouprava od izuzetnog značaja. Kragujevac je ostavljen u užasno teškom stanju sa ogromnim dugovima. Mislim da je deo toga počeo da se rešava. Verujem da u budućnosti može još bolje. Završili smo sa zemljištem koje smo preneli gradu Kragujevcu i sada će moći na tih 20 hektara da se napravi, rekao bih, industrijska zona. Nije 20 hektara, već da se napravi za 20.000 ljudi posao na tom zemljištu koje smo dali i omogućili gradu da njime upravlja. Mislim da ćemo pomoći takođe u dovođenju novih investitora, ali mislim da ljudi treba racionalno da donesu odluku i da razmišljaju o budućnosti. Izbor ili prošlost, ili oni koji su sve opljačkali, koji su privatizacijama i raznim drugim vidovima pljačke uništili sve u Srbiji, ili oni koji su takođe za prošlost jer bi da oduzmu Srbiji ugled i poštovanje koje ima u svetu, da Srbija ponovo bude evropski gubovac, ili da glasuju za budućnost. Ja mislim da ljudi na kraju imaju obavezno da budu odgovorni, jer izbori nisu ni igra, ni šala, ni kocka. Izborima odlučujete o svojim životima u naredne 4 godine i zato moje je da pozovem ljude da izađu u što većem broju, a verujem da glas za listu Srbija pobeđuje i u Kragujevcu, dakle, na lokalnim izborima i na nacionalnim izborima. Znači, opredeljenje za rad, marljivost, trud, sigurnost, stabilnost i, uveren sam, bolju i drugačiju i Srbiju i Kragujevac. Kragujevcu ste, moram da pitam, i o Fijatu, to je bila velika investicija 2008. Da li Kragujevac može da računa još na podršku vlade u dovođenju možda novog modela, da se osnaži mogućnost zadržavanja radnih mesta i na nove investicije u posredovanje vlade? Samo to ljudi moraju da znaju, dakle, da to zavisi pre svega od Italijana. A što se nas tiče, mi smo uvek spremni da pomognemo u svemu. I da sve svoje obaveze izvršimo, da uvek budemo na strane radnika. Što se tiče novih investicija, pomagali smo i pomagaćemo, pomagali smo čak i budžetu kragujevačkom jer je razoren. Jer ono što je nasledio gospodin Nikolić je zaista bilo razarajuće i užasavajuće. Da ja kada sam video papire i kada sam video koliki su dugovi Kragujevca, nisam mogao da verujem. Zato što je to nekome služilo i kao partijska prćija, ali ajte da ne govorim više o tome. Dakle, u svakom slučaju, da, uvek ćemo to da radimo, borit ćemo se za Kragujevčane i kao što je Železara pričao o neodustajanju, tako ćemo da se borimo da Kragujevac napreduje i nikada nećemo odustati od podrške radnicima i od toga da se zajednički borimo za bolju budućnost. Najčešće pominjena reč u kampanji je naravno budućnost. Koliko je blizu, odnosno daleko, bolja budućnost za građane Srbije? Ja ne mislim da je daleko, ja mislim da ljudi vide. Već smo prošle godine imali rast od 0,8%, ove godine nam MMF, Svetska banka, predviđaju preko 2%, do godine mislim da će ići uz Železaru sa Kinezima preko 3%. Dakle, to je ubrzan i dinamičan rast, što znači da se tada povećavaju plate i penzije, da tada ljudi počinju da žive bolje. A sa druge strane, ako mi dozvolite budućnosti, govorili smo mi i o planovima i programima. A nekim drugima je omiljena reč u kampanji bila, odnosno dve reči, Vučiću pederu. Da to sublimiram, to im je bio i plan i program, to im je bilo sve o čemu su govorili, pošto nikakvih planova, nikakvih programa i nikakvih ideja nisu ni imali. Ja sam ponosan na činjenicu što mi nikoga nismo vređali, što nikome ni jednu ružnu reč nismo izgovorili. Mislim da im gotovo ni imena nisam pominjao, osim kada sam odgovarao na neka pitanja. Tako da mislim da pristojna, moderna i drugačija Srbija baš u toj budućnosti mora da pobedi Srbiju iz prošlosti.
sa boljim životom za građane. Da, obećavate. Da, obećavam, naravno, i za to smo se borili i to smo počeli da postavljamo na ozbiljnije temelje. Ostaje nam da podignemo građevinu i da brinemo o penzionerima, da brinemo o radnicima, takođe da brinemo o školama, bolnicama, domovima zdravlja, da popravljamo obrazovanje i naše zdravstvo, da to znači evropski životni standard. Bili su tolerantni građani i penzioneri posebno zbog umanjenja plata i penzija, pa ih zanima svakako da li će biti vraćene na neki pređašnji nivo i kada. Pa neki su 60% penzionera već imaju veće penzije nego što su imali ranije, a 40% penzionera će biti vraćeno, ali kad pričate o vraćanju, mi danas ne bismo imali penzije da to nije urađeno, a oni su povećali penzije bez ekonomske logike. Odveli su nas u pad bruto društvenog proizvoda od -3,6 2009. godine. I zato smo došli u katastrofalnu situaciju. Znaju ljudi o čemu se radi, znaju ljudi zašto je to moralo da bude napravljeno. I znaju zašto je neko morao povlačiti hrabre poteze, pošto su neki kukavički kupovali izbore izmišljenim novcem i posle toga kad je došlo do toga da novac vraćamo, onda puj pike ne važi. Dakle, da, bit će bolje i ljudi će u budućnosti imati sigurne i stabilne penzije i te penzije će samo ići na više. Računate na novi mandat za stabilnu vladu? Ja ne računam, ja ne računam ni na šta. Ja računam da narod izađe na izbore, a vidjet ćemo šta će narod da odluči. Ja pozivam ljude da izađu na izbore, pozivam ih da izaberu budućnost, a kako će ljudi da glasaju, to ćemo da vidimo. Zašto ste sada oprezniji sudeći po procentima istraživačkih agencija? Ja sam uvek veoma oprezan čovek i ja znam da je to mrtva trka i zato je važno da ljudi izađu, jer svi oni bi se ujedinili u jednom danu, jer da mi kažete kakva je sličnost između Pajtića, Verka, koji su na istoj listi i Šešelja, a svi se nađu u istom danu, na isti način ili kako se zovu oni što su rekli da je u Srebrenici genocid i da su Hrvati imali pravo da upadnu u Knin, Dveri, DSS. Kakve su razlike, potpuno je nevažno. U danu se dogovore posle one lakrdije na Đeram pijaci da je za sve kriv Vučić i SNS, tako bi se u danu dogovorili kako da vladaju Srbijom, odnosno kako da je unište u budućnosti, pa neka građani Srbije procene. Zato ja mislim da jeste mrtva trka i da je to blizu nerešenog, ali vidjet ćemo u nedelju. Na ljudima je da donesu odluku. Da preseku, šta će biti odlučujući moment za tu odluku birača? Šta je ključno? Da ljudi razmišljaju o tome kako treba i gde treba da im žive deca i da ljudi znaju da moramo da živimo u budućnosti, a ne u prošlosti i pogotovo ne od prošlosti. Da li će Srbija biti ravnomernije razvijena, svi krajevi, da, na tome, kako vidite Srbiju? Na tome, veoma radimo, za mene je svako selo u Srbiji jednako važno, svejedno mi je da li se nešto događa u Gruži, Korićanima ili se Pčelicama ili se događa u Laćarku ili u centru Beograda, potpuno mi je svejedno i uveren sam da ljudi to vide i zato ćemo da se borimo za svako selo, za svaku školu, za svaki toalet u tim školama, da bude čist i uredan, a ne da nam deca idu u poljske WC kao što su nam ovi stručnjaci ostavili. Pošto je ovaj jedan mini intervju, sa mnom recite ključni potezi nakon izbora, ako se bude po scenariju kako očekujete. Idemo napred, popravljamo našu industriju, dovodimo nove investitore, smanjujemo nivo nezaposlenosti što smo radili u prethodnom periodu sa 26 na 17,9%. I to su za nas najvažniji zadaci, dakle, da ekonomija ide napred, da Srbija ide napred, da čuvamo ugled naše zemlje u svetu, da budemo slobodna, suverena i nezavisna zemlja, da idemo ka Evropi, ali da ni jednog sekunda ne ugrozimo naše odnose sa Rusijom i da im ne uvodimo sankcije nikada, kao što smo to i do sada uspevali da činimo, da budemo vojno neutralni, da budemo svoji na svome. I zato molim još jedan put sve građane i Kragujevca i Srbije da na izbore izađu i kako odluče, tako će nam biti u budućnosti. Gospodine Vučiću, hvala na gostovanju. Hvala vama i sve najbolje. Hvala mnogo.